najbolji deo celog programa, jer zapravo ne dozvoljava da se ukanalite u jedan način razmišljanja samo iz jedne perspektive, već vam omogućava da na različite načine razmišljate o istim stvarima. Dopunski program je bio jako lep, srljog do distopijskog filma i diskusije nakon toga. Iz koje sam shvatila da je naš svet bliži tom negativnom futurizmu nego što sam mislila da jeste. Jednostavno strahota tog totalitarizma koji je vrlo bio živ u suštini, koji nije toliko ni distopijski, koji je stvarno postojao nekako. I sagledavanja života i političke situacije u zemlji iz jedne druge perspektive. Sam počeo da razmišljam o nekim stvarima za koje sam smatrao da su jednostavno Bogom dane. Danas mislim da je to poprilično moguće da se promeni. Jednostavno samo treba da počnemo da posmatramo neke stvari na drugačiji način.